podržimo ovu priču koju smo započeli. Jer i trpeza posle liturgije je nastavak službe. Tam baš u poukama Svetog Tihona Zadanskog, on nam je upređivo kako čovjek ide kod doktora, da leči telo, kako doktor mu daje određene lekove. I čovjek ako sluša, onda se izleči. Tako isto ako dođemo u crkvu po duhovne lekove, ako smo u poslušanju, dolazi i do isceljenja. Čak dolazi do čudotvornih isceljenja. Posle svakog čuda koje je Gospod sam učinio, šta je govorio? Govorio je ljudima koji su iseljeni, vera tvoja spasla te. Znači, ljudi su poverovali i bili su i takako u poslušnosti. Međutim, ako mi dolazimo u crkvu i u manastire i tražimo savjet, a posle radimo po svom, onda smo u totalnom neposlušanju. I onda sablažnjamo i nebo i zemlju, što kažem. Čim smo u neposlušanju, neće ići kako treba. Znači, niti će naša molitva biti kako treba, niti će biti isceljenja. I onda, i one koji se kolebaju u veri, oni će da kažu, evo ga, ovaj čovjek ide u crkvu, moli se Bogu tamo svaki dan i ništa mu ne vredi. I taj će onda dotvrno na crkvu. Sve to pravimo jedan lanac totalne negative. A nije poslušanje da treba, kaže duhovni, da vam kaže treći put nešto. Kao nismo poslušali prvi put, mi smo već u neposlušanju. Treći put kada se kaže, to je samo izbjegavanje kazne. Kazne Božje, jer će Gospod da radi. Zato kaže apostol Pavle, slušajte svoje duhovnike, kaže, i nemojte da oni čine svoj posao sa uzdahom. Jer vam to, kaže, neće biti od koristi. Najveći broj ljudi se tako ponaša. Znači, vrlo smo neodgovorni prema svome spasenju i prema svemu, znači, što nam se govori. I uvek imamo svoje mišljenje, neko svoje mišljenje. Navikli smo od malena, verovatno, da se protivimo i roditeljima, i u školi, i na poslu, i u crkvi. Uvek imamo neko svoje mišljenje i tako dalje. To sve potiče iz gordosti, iz suete, iz nemanja kućnog poslušanja, kućnog vaspitanja, prosto. Nekada je se drugče vaspitavalo, što kaže, da dete ne smije ni da kaže nešto, a danas dete svašta kaže svoj roditelj. I odgovori i ružnu reč, i nemoj da me smaraš, i tako dalje. Nekada su se, kako kaže, kako je opisao jedan Srbiju, u 15. veku, za vreme svetog Stefana Lazarevića, kaže, nema hrabrih vojnika, jer tada je sveti Stefan Lazarević uspio dva puta da probije, samo zatvorite malo vrata. Da probije obruč Samerlanu, kome niko nije uspio da se suprotstavi u to vreme. Onda kaže, poslušni su tako da, kaže, stoje deca pred roditeljima kao sluge pred gospodarima, od najsiromašnijih do najbogatijih. Eto, to je bio u 15. veku, to je bio naš narod. Pogledajte danas kakvi smo kočoperni, puni gordosti. Kako je to došlo? Najviše je došlo kroz školu. Posle Drugog svjetskog rata svi su morali ići u školu i naši roditelji su bili nepismeni i onda čim je dete nešto naučilo, odmah je smatralo, hoćete vi da propovedate? Hoćete vi, gospodine, propovedate ili ću ja? Nemojte da pričate. Ovo je nastavak službe. Znači, tako smo počeli da preziramo svoje roditelje, kao da ništa ne znaju. I tu se tako javlja, znači, to naše
gordost se podiže na visok nivo, kad je čovjek gord, kad je sujetan, onda mu ništa nije kako po volji, sam ono što on misli i tako dalje i tako dalje. Znači, ta gordost je ušla preko škole najviše, preko pogrešnog uređenja, a onda i preko Hollywooda, preko hollywoodskih filmova i tako dalje. Jer Hollywood on propoveda gordost kao nešto pozitivno. U Americi ako čovjek nije gord, smatra ga za budalu. Znači, tamo kad odem i poštujem svoje djecu, oni neće biti Srbi. Već u drugoj, trećoj generaciji. A ako mi budemo čvrsto ih držali terenili, oni će biti šizofreničari. Znači, morate na ulici da budu dobri Amerikanci, a u kući da se pretvore da su dobri Srbi. Tako i u ovoj Evropi. Znači, Evropa, ako nećemo da nam oni određuju kad ćemo da krstimo dete i kad ćemo da ga vodimo u crkvu, a spremaju se ti zakoni za celu Evropu, da to bude posle punoletstva deteta, a kad oni decu, što kaže, satanizuju do 18 godina, tako će ih satanizovati da mi nećemo moći ništa s njima više da radimo. Tako decu ne vredi posle ni krštaviti i tako dalje. Znači, to je zapad. I svako ko trči tamo sad pravi veliku grešku. Znači, bolje živjeti ovde u siromaštvu i trpeti ovaj naš jaram, jer smo ga zaslužili našim gresima. Pa kad se malo pokajamo, onda će Gospod dati rešenje. Sveti Serafim je govorio da će 100 godina posle ubistva cara ponovo biti car. 100 godina prošlo sad, prošlog utorka, 17. jula 2018. zato što su carski mučenici držani godinu dana u zatočeništvu od 1917. do 18. i onda su svi poubijeni u podrumu po naredbi Lenina i tako dalje. Znači, sve što je Sveti Serafim obećao i što napisao i ostavio caru Nikolaju, sve se obistinilo. Car Nikolaj je znao svoju sudbinu, šta ga čeka. To mu je bilo uručeno 1903. godine. I on nije uzao pare i otišao na zapad kod svoje, jer on bio rod i engleskoj kraljici i nemačkom kralju i šta ti ja znam. I tada je Rusija bila jedna od najjačih država na svetu. Rusi su 900. neke godine poslali Amerikancima mašine sa kojima su Amerikanci počeli svoju vojnu industriju. Znači, nisu ni imali vojnu industriju do Prvog svjetskog rata. I, znači, doći će car, ali doći će ako se mi kajmo. Evo, Rusi se kaju već od 90. godina. Imaju čitave litije pokajanja. Znači, da učestvuje po 20.000 ljudi. Njih ne mrzi da idu peške po 300-400 km sa ikonama. Svaki dan da nose ikone da se moli Isusom molitvom, da se kaju. Zato što je ruski narod prihvatio komunizam i prihvatio ubistvo cara. Pa kad se pojavi pravoslavni car, što kaže, onda, iako se utvrdi Rusija, onda će ona gledati i utvrdi svoje male saveznike, male pravoslavne zemlje, i da napravi jedan savez u kome onda Antikrist neće moći mnogo da radi. Onda će sve što valja doći na tu stranu. To je nešto što treba sad da se događa. Ali događa se po našem pokajanju. Ako se ne kajemo, onda Gospod mora prvo da očisti, a čišćenje mora bude veliko. Zato što kad pogledamo koliko nas ima pravoslavnih, koliko je to ljudi koji idu redovno u crkvu, koji postoje sve postove, koji se mole svakim jutrom i večerom, koji se ispovedaju redovno i pričešćuju. Nema 1% srpskog naroda. Zato tako sve ide kako ide. Kad se to digne na malo, ako se malo... E, zato to treba da radimo. Stalno smo razjedinjeni, stalno smo slušali sve ostale. Kako žive muslimani i pravoslavni u Siriji? 2000 godina. Nisu se nikad napali. Uvek pomagali. Evo sad je njihov predsednik. Sve crkve koje su slušali fanatici, on je podigao ponovo. Crkve pravoslavnim hrišćima. Sve hrišćane evakuisao. Znači, kad su bile opasnosti. Njegova čerka dođe na Božić i peva Božićne pesme sa decom. Znači,
Moguće to, ako se poštujemo međusobno, sve moguće, ali ako nema treće strane koja će da huška, ako nas je uvek postala treća strana, nas su nahuškali, znači, jedne protiv drugih, tako da smo sad, što kaže, i razjedinjeni i ne zna se više ko je kojic i šta je šta. Jedni otišli ovamo, jedni onamo, jedni su za ovoga, jedni za onoga, a Gospod preko Svetog Save kaže, samo sloga Srbina spašava. E, sad je vreme, braće, da se i sestre ujedinimo u molitvi. U molitvi za spas srpskog naroda objavilo je, jer Sveto Srbije, mislim, tu molitvu i mi smo odštampali, pa ćemo malo deliti, a kogod dobije, neka umnožava i neka deli dalje. Ima na sajtu našem, na FS grupama i tako dalje, a ima i, možda se nađe to Sveto Srbije. I tu je dato da se molimo dva puta dnevno, jednom u 7 sati ujutru, jednom u 9 uveče. Ima tri psalma, ima tri tropara i imaju dve molitve, Prestobogorodici i Gospodu Isu Hristu. Znači, sve ukupno to je manje od 10 minuta. Svako može to da učini. I to je to što će nama da pomogne. Mi ne možemo da menjamo političare i ostale stvari, ali možemo se molimo Bogu, pa neka bude Božja volja. Pa neka Bog uradi one poslove koje mi ne možemo. Tako i u ovom životu. Znači, briga je molitva za ono što nećemo. Znači, briga je odraz našeg neverja, slabe vere. I da smo stalno pod uticajem, znači, Satana, jer Satana je taj koji nas stalno plaši sa raznim mislima, lošim, i vraća ili u prošlost, ili u budućnost. A samo da nismo tu gde treba. Znači, treba takve misli da odbacujemo, da se naučimo. Zato kažu sveti oci, stražite. Znači, kad vidimo da smo počeli loše da mislimo na nas to. Znači, da smo upali u neku zamku. Prekrstimo se u ime Oca, Sina i Svetoga Duha i kažemo, ne prihvatam. I molim se malo, makar se Gospode pomiruje, bilo kojom molitvom. I onda će otići, razbežit će se te loše misle. Što ja se molimo, znači i tamo gde je blagodat, tamo nema tame, tamo neće biti straha i raznih fobije i tako dalje. Odakle su strahovi, tako za tamo gde nema blagodat. Ako se mi pričestimo jednom, dva put godišnje, to je kao da nismo ni kršteni. Ništa to u ovo vreme, to ništa ne znači. A kako su naše bake se spašavale pre 80 godina, to je bilo drugo vreme. One su mogle, su blagočestivo živele i tako su bile vaspitane. Nisu se protivele nikome, ni mužu, ni nikome. A pogledajte nas, kakvi smo i šta mi radimo, što kaže. I koliko ima na nas uticaja. Hranimo se informacijama. Pa šta je to? Pa to je napad. Svaki nas je pod napadom. Hiljada informacija. Kod nas blagodat ne može da ostane dve nedelje posle pričešća. Odmah posle dve nedelje mi smo već ispraznili baterije i već smo otvoreni za svaki napad i za upadak u veće zamke đavolske. Znači, to tako nešto. Sad ima sveštenika koji ne daju bez 7 dana ovako ili samo 4 puta godišnje. Nažalost, nisu pročitali, što kaže, bar nekoliko pravoslavnih knjiga u kojima je to malo objašnjeno. Ili makar mišljenje. Svi kažemo da nam je Sveti Patrijarh Pavle svet i tako ga i osjećamo i tako i jeste i tako će se i pokazati, ali ga ništa ne slušamo. Čovjek je napisao 3 knjige, neka pitanja naše vere, gde su glavne te sve sva pitanja koja nas muče razrešena. Čovjek je pročitao sve što postoji od svetih otaca i tamo lepo objasnio i nikoga opet ne sluša. Pa imamo sadašnjeg patrijarha, on je blagoslovio pred 10 godina, ko posti sve postove, ide u crkvu i ima blagoslov, hrišćanski živi i trudi se. Ne mora da posti ni jedan ekstra dan da bi se pričešćio, jer on posti već 220 dana. Takav čovjek. Znači, nije hrana, mi smo od hrane opet napravili idola, tamo gledamo da li ima tragova ovoga ili onoga, a ovde proždirimo brata svoga, mrzimo komšiju, mrzimo muža, mrzimo decu, mrzimo sve. Ne možemo ni s kim da razgovaramo i onda kad smo ispostili na vodi, mi odemo i lepo se pričestimo. Neće Gospod tu da sedi. On će da uđe i da izađe.
ne interesuje njega što ste vi postali na vodi i tako dalje. Interesuje ga ako smo se postali od zlobe i od svega toga. Znači, ako nikog ne osuđujemo, ako nikog ne mrzimo, svaki sveštenik koji odbije čoveka od pričašća, koji se sprema, koji nije pod kaznom, bit će suđen od Boga kao ubica. Pa nek se igraju sveštenici sa tim. Ja pričašćujem sa 7 i sa 20 dana, ovako i onako. Samo nek se igraju. Međutim, isto tako, i ne smemo ni mi da se pričašćujemo tek tako. Znači, bez pripreme, kako je rekao Blažen Pavšin. Dobro je što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova, ne bez rasuđivanja. Šta to znači? Znači, postoji molitvena priprema za svetu tajnu. Znači, treba se pročitaju kanon Anđelu Čuvaru, pokajni kanon Gospodu, pokajni kanon Prestoj Bogorodici, kanon molitva pred pričešće i molitve pred pričešće. To su 5 stvari. Imate u našoj knjizi, zove se Mali kanonik, zato smo ih štampali na jedno mesto da imate potpuno pripremu za svetu tajnu pričešća. To je molitvena i normalno da se ispovedimo. Znači, ako imamo nešto posebno i tako dalje. Ako ne imamo posebno, ako ne možemo stignuti da se ispovedimo, ispovedit ćemo se kad bude moguće, ali ovo treba da odradimo i treba da se pričestimo. Naravno, ne treba mi da pravimo nikakve revolucije nigde i da mi ispravljamo sveštenike i tako dalje. Mi se spašavamo kroz poslušnost i smirenje. Ko je bio prvi revolucionar? Pa Satana. I svi revolucionari slede njega. Kako je nestalo revolucionarsko društvo? Nije revolucija nikakva. Nije Spartakovim ustankom. Nego je nestalo tako što su robovi i robovlasnici bili u istoj crkvi. Pa je robovlasnik je bila sramota da budu robovlasnici. Jednostavno je to nestalo. Znači, ako smo sa Gospodom, znači, sve što ne valja će da prođe, a ono samo što Gospod blagoslovi, to će da ostane. Prema tome, zato su i rekli, svaka vlast je od Boga, ova vlast je nama data po našim gresima. E, sad treba da se uzmemo, znači, jedino što mi možemo da se ujedinimo u molitvi i to u toplu molitvu. Gospod voli toplu molitvu, toplu molitvu, majku za dete, i deteta za majku, i brata za sestru, i tako dalje. Kako je Pavle postao apostol? Je bio gonio crkvu Hristu, molio se za njega drug, njegov Vardava, sa suzama, i njihov učitelj Gamalilo. On je bio najveći učitelj farisejstva, znači, i njih dvojica su prvi poverali, oni su se sa suzama za Pavla molili. E, onda je Gospod Pavla zaustavio, pa mu pokazao ko je i šta je. I rekao, ne vrediti protiv bodila, praćati se. I Pavel je postao najbolji apostol. Tako i mi, braći i sestre, da se probudimo sada, što kažu, da, i da činimo, da gledamo, da ne bićemo, nama ne valja ništa, mi smo takav narod, mi se samo, imamo nagon za samo uništenjem, pa ćemo se lepo uništiti i gotovo. Ne. Pa da mi uradimo ono što mi možemo. Ne možemo mi da menjamo ceo svet, ali možemo malo da se mi promenimo i ono malo oko nas. A Gospod je rekao, gde su dvojica, tu sam ja. Pa zamisli, kad se moli 200.000, ili kad se pomoli 2 miliona Srba, pa gde bi to bila, svi bi naši neprijatelji završili kao faraon. Zato je, kada je Mojsije rekao, ima u toj molitvi, kaže, je rekao, stojte, izdržite, a Gospod će da se bori sa vas. A ne da mi stalno bežimo i da očekujemo da nas neko drugi spasi. Gospod će da nas spasi, a treba da budemo sa njim. A to je poslušanje. Ako smo došli, ako smo pitali savjet, onda zapišite ga. Zato stalno kritikujem. Dođete bez knjižnice, bez ičega. Ja ispričam 2 sata priča, vi to posle zaboravite i onda me zovete posle 3 dana kada je kako nam bešanče. Mislim da treba da vam pišem još po telefonu sve što sam pričao. A mislite da sam vas... A vas ima, ne znam koliko hiljada se sad javlja na moj telefon, a ja sam jedan. Ne mogu da stignem uopšte da vam odgovorim na poruku.
Znači, ajde da trošimo vreme kako treba, znači da budemo malo, što kažem, uredni u tom pogledu i da se trudimo. Znači, eto, sad nabavite svi ovu molitvu, imamo nekoliko primjera, pa polako je, što kaže, štampajte i umnožavajte i delite. Delite onima koji hoće da se mole, koji neće, ne mole, ne vredi. Da im stoje papiri pa da budu već malo osuđeni. Oni koji hoće da se mole i tako dalje, pa nek nađu kada im odgovaraju 7 ujutru ili 9 ili mogu jednu i drugu i tako dalje. Vidjet ćete, ne samo da je to za spas srpskog naroda, nego i vaše porodice i vaše kuće, molitva fantastično čisti i mesto i naša srca i sve. E, to je to što ja želim stalno, ću sad to da propovedam i da molim. I vidjet ćete, evo, na taj dan kada je molitva objavljena, pojavilo se sunce. A 8 dana je padala kiša. Da je padala još 2 dana kiša, bile bi poplave kao što su bile one strašne, u Krupnju, pre nekoliko godina. Znači, odmah kad se pojavi, jedna šaka Srba pomolila, sunce se pojavilo. Odmah se osetio boljitak. A tako da imamo, što kaže, vere Gospoda, nismo mi tek tako neki narod. Mi smo narod Svetog Save, Sveti Save je dobio žezlo grada Jerusalima, a to znači vlast na Jerusalimu, to znači dao nam je Gospod ulogu da sačuvamo veru do kraja vremena. Zato ako smo mi propovedamo neko srpstvo bez Boga i bez Hrista, tu srpstva nema. Naša uloga je to, da se sačuva vera, braće i sestre. Kaže da će Gospod ubiti Antihrista mačem usta svoje. Po tumačenju nekih svetih otaca, to je pravoslavni car. Mač usta Hristovih je pravoslavni car. Ko je špic mača, e, to su Srbi. Kažu Rusi, to su Srbi. Prema tome, zato je toliko. Tolika je navala, toliki je udar na nas, zato što pravoslavlje smeta Antihristu da se zatvori. Dok god ima pravoslavne liturgije, dok god ima, znači, ne može njihova vlast da se uspostavi na celom svetu. E, zato mi smetamo, zato je politika sveta da nas nema. E, ali ima Gospod Bog, znači, a molitva je to što mi treba da činimo. E, mi je hrana za dušu, što kaže, pa duša neće da se skvrči i da odumire, jer telo jako lepo hranimo, više puta dnevno, a da dušu često zaboravimo. Da nam Bog da snage, braće i sestre. Eto, molitva svih ovih svetih otaca sa svih svetih sabora, jer i to je, znači, odluke svetih sabora, svetih otaca, su vrlo bitne, jer to je treći faktor. Kad smo mi pravoslavni? Pravoslavni smo kad poštujemo sveto pismo, kad poštujemo sveto predanje i odluke svetih otaca. Zato i treba malo pročitati i naučiti da ne može svako da vam prodaje neko novo pravoslavlje. Novo pravoslavlje ne postoji, ono je definisano već do 9. veka. Možemo samo da ga objašnjavamo, produbljujemo, ali ne da izmišljamo toplu vodu i da sad menjamo tamo neke stvari, ljudi se samo zbunjuju i tako dalje i tako dalje. Je li ima neko pitanje? Da li ima sad u hramu, to je jedna iskopirana molitva? Da. Možemo da posjetimo dužnje? Dobit ćete. Javite mi se posle ručka, daću. Nemamo mnogo, ali podelite. Posle umnožite sa fotokopiranjem i podelite. E, da se pomolimo sad. Podelite.
Tvoje hoće Bože naš, jako nas je zemlji, nas je zemlji, Tvoje blag, ne liši nas nebesno na Tvoje carstvo, jako posljedio učen Tvoje priče, gdje se spase, mirni daj im pili k nami, spasi nas, slava Otcu i Sinu i Svijatomu Duhu, i njenje i prijesno i vijek i vijeko, amin, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče Svijati blagoslovi. S nama je Bog svojom blagodaću čovjeku, ljubim svakda sada i uvijek. I u vekove vekova. Amin. Nek ste blagoslavni svi. Da, mi imamo nekoliko sajtova, ove su...